Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo čokoladni kolač koji sam vidjela na kanalu Zodolada. Ostavit ću vam link dolje. Učinio mi se jako jednostavan i zbog toga ćemo ga danas napraviti. Sve točne mjere će vam biti u opisu videa. Ovdje imamo jogurt, šećer, ulje i ovdje imamo brašno, kakao i sodu bikarbonu. Možemo početi. Ovo ćemo se truditi malo izmiješati kako bi nam bila možda malo ljepša smjesa. Opa. Znači nismo ništa napravili ako nismo prosuli malo. Dobro. Dakle, dodat ćemo jogurt. Tako, kada smo dodali jogurt, dodat ćemo postepeno i šećer. Ja sam u šećer dodala isto tako i malo vanil šećera, zato što u njenom videu ona dodaje vaniliju, ekstrakt vanilije, ali pošto ga ja nemam, ja sam dodala vanil šećer. Dakle, cijeli recept se radi na šalice. Ova šalica je moja mjera bila za sastojke u receptu. Dodavati to postepeno, ja to dodajem čisto zato što mi je lakše, ali vi možete sve odjednom dodati i promiješati ili ručno ili normalno na mikser.
peći na 200 stupnjeva 40 minuta. Normalno se zavisi od vaše pećnice i kako peče, tako da tokom pečenja provjeravajte sa čačkalicom da li je iskreno pečenje. Evo ga, sada ćemo navezati kalup. Ona koristi onaj klasični kalup za kolače, ali moj kalup je preveliki, zato sam se odlučila za ovaj, za torte. Ja se nadam da će stati. Sada ide u pećnicu na 200 stupnjeva, pa se vidimo kada kolač bude gotov. Evo ga, sada kada se kolač ohladio, napravit ćemo čokoladnu glazuru. U originalnom receptu ide tamna čokolada, ali ja imam bijelo, pa ću napraviti sa bijelom. Šećera, zato što je ova čokolada koju ja koristim sama po sebi slatka.
topimo čokoladu, sada ćemo je preliti preko kolača. Kolač je gotov i vidimo se kasnije kada budemo rezali kolač. Pozdrav svima, dobrodošli nazad. Danas ćemo znači ovo je drugi dan. Ova glazura od bijele čokolade nije baš uspjela, tako da sam ja odlučila kupiti crnu čokoladu i napraviti sa crnom čokoladom i preliti ponovo preko ove. Ja se nadam da će to biti u redu jer čokolada je čokolada i da će to biti sve dobro. Dakle, dodat ćemo, ja ću staviti 3 žlice šećera, iako je u receptu 4. To nam trebaju nam 4 žlice mlijeka. Tako. I treba nam 50 grama maslaca. To. I stavit ćemo 100 grama čokolade. Ću ovako staviti, nadat ćemo se da će to biti u redu.
Vidimo se opet kada istopim čokoladu. Evo ga, čokolada je gotova. I sada imamo prvu scenu drugi put. Nadam se da će biti u redu sada. Mislim, iako se može i ovako jesti, ali eto. Ja sam htjela probati. Da vidimo kako će biti. Da li će izgledati ljepše nego sa bijelom čokoladom. Evo, ja moram reći da se crna čokolada puno bolje ponaša na kolača nego bijela, tako da moja preporuka definitivno prvo idite sa crnom čokoladom. To jest sa čokoladom za kuhanje, jeli? Da, definitivno to je to. Ovo je puno bolja. Znači, držite se recepta. Nemojte eksperimentirati sa bijelom čokoladom jer znači, ovo ovako je puno bolje. To malo rasporediti jer imamo ovu malu udolinu ovdje. Evo ga, to je to. Sada ćemo ostaviti ovo da se ohladi i onda ćemo konačno rezati kolač i vidjeti kako izgleda iznutra i onda ćemo ga degustirati. Evo ga, sada ćemo vidjeti što smo napravili. To jest što sam ja napravila. Ja sam stavila kolač nekih sat vremena u hladnjak, čisto da se čokolada malo stisne. Evo ga. Sada ćemo vidjeti. Evo ga, izgleda ovako. Izgleda jako lijepo. I sada ćemo ga probati da vidimo kako izgleda. Odnosno kako je ukusa. Jako je fin, jako je sočan i ova čokolada na vrhu koju smo stavili jako lijepo komplementira okus cijelog kolača. Eto, ako ne znate što biste napravili, ovo je jako brz i jako jednostavan kolač koji se treba malo hladiti čisto zbog čokolade, ali je okus fantastičan. Eto, to je to. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom drugom videu.